Posle dva radna dana u ovoj nedelji sledi nam šest neradnih dana, jer se spajaju praznik rada i uskršnji praznici. Neradni dani biće od 1. do 7. maja. Za praznik rada 1. i 2. maja i uskršnje praznike 3., 4. i 6. maja opšta služba Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi biće dežurna od 8 do 14 časova. 2. i 4. maja dežuraće patronažna služba za svu novorođenčad u opštini od 8 do 12 časova. 5. maja na Uskrs od 8 do 14 časova biće dežurna služba pedijatrije u Staroj Pazovi, Novoj Pazovi i Starim Banovcima. Službe hitne pomoći radit će punim kapacitetom tokom praznika od 00 do 24 časa. Apoteke će pratiti rad dežurnih službi u Staroj i Novoj Pazovi. Javno komunalno preduzeće Čistoća od 1. do 7. maja neće iznositi smeće. Velike i podzemne kontejnere ekipe će prazniti i tokom praznika. Pijace će raditi 1. i 2. maja i u Staroj i u Novoj Pazovi, dok za Uskrs neće raditi. Sahrane se neće obavljati 1., 3. i 5. maja. Parking servis u vreme predstojećih praznika neće naplaćivati parkiranje u zoniranim delovima Stare Pazove do utorka 7. maja u 7 časova. Javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija neće raditi tokom nastupajućih praznika. Eventualni kvar može se prijaviti na sljedeće brojeve telefona: 310-330 za Staru Pazovu, 321-265 za Novu Pazovu i 340-370 za Stare Banovce. Saobraćajno preduzeće Lasta tokom prvomajskih i uskršnjih praznika primenjivaće nedeljni raspored polazaka. 7. maja kreće se sa normalnim redom vožnje. Škole i vrtići neće raditi tokom predstojećih praznika, kao ni Narodna biblioteka Dositej Obradović u Staroj Pazovi. Poslovnice pošte u svim mestima opštine Stara Pazova neće raditi od 1. do 7. maja. Ekspoziture banaka u Staroj Pazovi praznovaće do utorka 7. maja. Bankomati će raditi od 00 do 24 časa, kao i e-bankarstvo. Radno vreme trgovinskih objekata biće izmenjeno. 1. i 2. maja trgovinski objekti će uglavnom raditi po redovnom radnom vremenu. 3. će raditi do 18 časova. 4. maja će redovno raditi. Na dan Uskrsa u nedelju 5. maja skoro svi trgovinski objekti će biti zatvoreni. U ponedeljak 6. maja svi objekti će redovno raditi. Podsećamo, do kraja godine, posle praznika rada i uskršnjih praznika, ostaje nam još jedan državni praznik. Dan primirja u Prvom svjetskom ratu, a to je 11. novembar.